Česti kolosek, ja sam dobio juče to pitanje, mi ćemo koliko sledeće nedelje obići potez i videti da li firme koje tamo posluju se pridržavaju onoga što im je dato rešenjima ili ima nečega što je i van objekta i van onog što je predviđeno njihovim poslovanjem, tako da ćemo za par dana obići i taj potez.